Znači imamo neki balon, sad posedemo balon polje. Nismo stigli na premijeru, nažalost, ali obećali smo ovaj sada našim prijateljima da 8. marta stižemo. Kažu, predstava za jednu ženu. Dobrodošla. Zdravo, ženo, Ana. Glumico, rediteljko. Monika Romić i Aleksandar Savanović Haksel, slikar, scenograf. Jedna sjajna ekipa za kraj ove Zlatarske šarenice. A kažu, bilo je više no sjajno. Na premijeri balona, u Vuku, je li tako? Da, u Vuku, na sceni Kult. Ta scena je jako dobra, zato što je onako poluintimna, tako da smo mogli da stvaramo tu iluziju. Zapravo, u predstavi Siniša Ubović, koji igra tog glumca, koji igra predstavu samo za mene, da bi me raspoložio, da bih ja prevazišla neka svoja životna iskušenja i porodične tragedije, uspeva u tome, pravimo jednu fantaziju, jednu iluziju i uvlačimo kompletnu publiku u to. Igramo Siniša Ubović kao Filip glumac, igra Vasilije Kozić, igra Miljan Prljeta, on igra te izmišljene neke likove i sad neću da otkrivam šta radi sa tim koferom i tako dalje. U svakom slučaju, tvoja režija? U svakom slučaju, pa da, ali to je više, zaista smo radili ovu predstavu kao kolektivni čin, zato što je zaista glumačka i pre svega je priča o glumcu i o tome šta sve glumac može da učini za publiku, za oplemenjivanje i stvaranje te iluzije. Prije nego što oni nastaje pričaju, samo da ti kažem, faktor 30 je dobar za ovo sunce, da bi nabavili ten, pa onda devojke nastaje dalje. Šalim se, naravno, Monika, 8. mart, zašto baš taj datum i šta, gde da vodimo žene, devojke? Tako je, 8. mart je dan, međunarodni dan žene, ja lično volim taj praznik ipak i volim da se on označi. Ova predstava jeste pravi način za to, tako je, jer svakako je, kažem, predstava, balon je predstava za jednu ženu koju gleda kompletna publika. Takođe igramo i 27. marta na dan pozorišta. Nekako sam, da, uklopila sam da to bude u martu i na sceni Kult postoji taj 8-martovski online popust, ukoliko se ulaznica kupi preko sajta, ide popust od 20%, čini mi se. Tako da, generalno, mi smo prezadovoljni kako smo finiširali predstavu i kako je publika reagovala. To smo, nadali smo se, očekivali smo, ali evo i to se i desilo. Sada, hvala ti što si bio danas. Dobrođenja. On je mogao da naslika nešto dok smo sad razgovarali. Uživamo zajedno ovih dana na Zlataru i mnogo mi se dopalo, rekao si da si rođen koju epohu ili koji vek ranije, kako bio bi gusar. Sigurno da bi bio gusar. Gusar ili hajduk, šta bi birao? Gusar. Gusar više. Ali to nisu ovi predeli, ovde možete biti hajduk, možda bi budiš. Da budem gusar, eto sad, tako, u današnje vreme sam slikar. Ali, drago mi je bilo da sam od početka bio, imao tu privilegiju da otpratim stvaranje jednog ovakvog predivnog dela. Ali, mislim da treba da se pogleda, ipak da bi se shvatilo kako sam se delu radi. Sa jednom onako dubljom poentom i jedna slojevita predstava, kako smo čuli. Baš smo se bavili onako dubinama razno raznim i Aleksandar je pravio taj... Ja se pitam scenografiju, mogu, a? Ne, pa izgričat će ona. Dobro, kaži. Znači, Aleksandar je napravio taj magični glumački kofer, kofer ljubavi koji označava našeg glumca. Ma, taj kofer je morao da ispuni razne zahteve. Znači, morao je da... Ne otkrivaj puno. Da, daj samo nazak. A morao je da ispuni određene uslove, da se glumci poljavljuju iz njega, da nestaje u njemu, da izlaze... Znači, sve ono kofer. Pravi, da, izađu razno razna čudesa i izlaze iz tog kofera. Da, koliko bi kofer zemlja za mene da uđem i izađem. Ne znam. Pa kofer i po. Nema mera. Kofer i po. Boga mi, tu smo se baš oko tog kofera koliki će bude, jer ja sam tražila da tu može stane dvoje ljudi. I onda Aleksandar kaže, ali to će biti ogromno. Ja kažem, pa dobro, ali nekako će da legnu pa će da stane. Znači, nisi bio scenograf i slikar, nego mađioničar. Iluzionista. E da, moja koleginica Jelena Stajković je odlično nazvala našu predstavu, pošto je bila na premijeri. Ona je rekla da je naša predstava iluzionistička komedija sa esencijom života. Uh, dobro, sad. Jel da kako dobro znači? Odlično. Kako ja nisam upravo iluzionistička komedija sa esencijom života. Esencija slikarstva i Zlatar kao inspiracija. Aleksandre, slikar ste, je li vam prija ovaj vazduh ovde? Ja ovde uživam. Je li inspirativno, je li da? Tako je. I Zlativor, i Zlatar, i ceo ovaj... Ceo ovaj kraj Zapadne Srbije. Lepo.
Drugari, vidimo se u balonu, na balonu, kako bi mogla se kaže, na predstavu, uglavnom. Na predstavu. Da nas ponese tvoj balon, jel može? Tako je.